Dobar dan, dragi moji Facebook prijatelji. Kod nas je malo kiša i ima se vremena, pa, a ima se i potrebe da vam se javim. Pa evo da se javim, jer jednostavno ovu našu muku i ovu našu priču moramo definitivno kanalisati i moramo je dovesti do kraja. Znači, i dovešćemo je do kraja, budite sigurni, nema tu više, Bože, zdravlja, samo života. E sada, zašto sam se ja danas javila? Iz više razloga koji su neophodni pre nego što danas izađe ova emisija od juče, odnosno emisija sa Happy-a, gde sam ja do najsitnijih detalja iznala dokumenta o usvajanju jednog deteta u Ameriku, a za koje su date velike pare i ljudi koji su uzeli pare. Znači, ja sam u toj emisiji odradila ili obradila jednu priču, našu, jedan događaj, i došla sam do momenta gde je dete odnešeno za Ameriku, date pare i tako dalje. Vidjet ćete tu hronologiju kroz celu emisiju. Međutim, to nije kraj o tom detetu. To nije kraj. Znači, ja ponavljam, priča je, radnja se odvijala u Americi, odnosno dete je u Americi, ja engleski ne znam, tako su mi davali, slali dokumenta majke koje su se povezale sa papirnatom mamom, koja je bila divna žena, Sandy ili Sandra, kako se piše, ili Sandy, koja nam je toliko sitnih detalja rekla i objasnila i velik pomak napravila u bebi aferi. Molim vas, danas očekujem njen video sa titlom dole, na srpskom. Kad budemo delili taj video, budite umereni u diskusiji. Žena čita, žena prati, ona se osjeća divno, osjeća se ponosno što pomaže nama i što će rešiti misteriju svog deteta, istražujući dalje čije je dete koje je ona usvojila, da li je to dete zaista ostavljeno, kako je njoj rečeno, gde su otišli novci i tako dalje. Ona očekuje od tužilaštva našeg, očekuje od njihove države da daju odgovor na neka pitanja. Hvala Mirko, mi upalio svetlo. Hvala Mirko. Znači, ima tu još puno posla. Drugi deo te priče će biti otkrivanje, odnosno istraživanje i otkrivanje čije je to dete i bit će onaj deo sa biološkim roditeljima. Taj deo će jedna druga osoba doneti na televiziju, naravno ja ću biti tu, nije nikakav problem, ja sam uvijek tu. Znači, mi smo se dogovorili da to radimo u delovima, moj deo je bio do tog momenta, a od tog momenta rade drugi. Kad će to biti i kad će to biti gotovo i kad ćemo mi dobiti termin na televiziji, bit ćete naravno obavešteni da ćemo zaboraviti. Nećemo, jel? Mislim, studiozni smo i uporni smo, to smo valjda već dokazali. Znači, postoji i drugi deo gde su još gori momenti, još gore tajne i još gori događaji koji se svi odvijaju ovdje u Srbiji. Ja namjerno neću da otkrivam taj deo, naravno da znam, znamo mi svi sve, ali to će jedna druga majka ili tata doći na televiziju i reći. Samo mogu da kažem, neću biti ja ili vlada. Ja i vlada. Mi smo se dogovorili zbog opasnosti situacije, odnosno zbog udarca koji smo naneli bebi mafiji, da se segmentiraju te priče i da svako ima svoj deo koji će odraditi, izneti i doneti. Ja sam moje uradila, kažu dobro. Mislim, vidjet ćete kad dođe emisija. E sada još hoću nešto da kažem, gorim od želje. Znači, pričat ćemo o novinarstvu i o slobodi televizije i o slobodi štampe. Gorim od želje. Kada smo Stanu doveli u televiziju, sjećate se vi Stane. Stana je jedna obična žena sa sela, obična jedna žena koja nikad nigdje nije radila, nema radnog staža ni dana, koja je sa mnom bila u razgovoru, ne samo sa mnom, nego s drugom majkom koja je posle nju prebacila kod mene, pa recimo jedno dva mjeseca. Pa smo razgovarali, ona je nama na prvu loptu priznala i rekla, ja moram vama reći, ja sam donela kući iz porodilišta, donela sam kući tuđe dete. I to u Rumi, u porodilištu, rekla je kako se zove babica, rekla je lepo, ja sam rodila devojčicu,
oni su meni dali dečaka, moja devojčica je umrla, ja sam je videla, crna pocrnela, oni su je odneli. Meni su dali dečaka i ja sam s tim tuđim dečakom došla kući. Da bude ironija veća, Stana je zaista jedna crna zemlja, žena, nije lepo reći, možda je Romkinja, možda nije, ali ima crn ten, ovako pobogu ko ja, još možda malo i crnji. Ali taj njen sin kog je ona dola kuće, on je plav, ima plave oči, on je svetlog tena čovek. Nije baš skroz plav, ali ima svetle oči. Stana je pristala sa mnom da ide na televiziju, imala je strašnu tremu, imala je velik teret, ceo život je nosila taj teret sebi na leđima. Stara je žena, bolesna je, boji se i smrti i ona je htjela da njen sin i da osazna da nije njen, da traži svoje poreklo i da mi njoj u tom delu pomognemo, a i sebe da rastereti, da skine taj kamen sa srca. Ja sam njoj obećala u sred njene kuće i moje. Znači, Stano, ne brini, ako ne budeš želela da te razvlače po novinama, niko te više videti neće. Znači, ideš sa mnom na televiziju i tu se tvoja priča završava. Ona je meni verovala, ja sam nju odvela na televiziju, sećate se, uhvatila je za ruku, sedala je do mene, zajedno smo izneli tu njenu priču od studija do hodnika, tu ima jedno 20 metara, možda od te stolice gdje mi sedimo, pa što bi rekli do slobodne zone tamo gdje se može pričati, do hodnika, da je jedno 20 metara. Odatle dotle, kad je završena emisija uživo, mene su zvali novinari Kurira i drugih novina da im dam Stanu da o njoj pišu. Dajte adresu Stane. Sreća naša, pa su ovi na Happy televiziji pogrešili njeno prezime. Ja sam na to rekla ne, mi smo ženi obećali da neće ići po novinama i televizijama, priču ste čuli, ako treba nešto da vas zanima, pitajte mene, ali Stanu vam ne damo. Znači, nećemo dozvoliti da ona mala kuća i mala sredina u kojoj ona živi, da vi nju razvlačite i da napadate. Druga je stvar da je došlo tužilaštvo, policija i tako dalje. Onda moram da dam gde živi Stana. Ali novinarima ne moram. I ja sam njima rekla, nemojte se ljudi ljutiti, ja sam njoj obećala zaštitu i ja sam tu zaštitu Stani dala. Bez obzira na sve, Stana je nama učinila mnogo. Bez obzira što je to papirnata mama, ali kroz njenu priču se dalo zaključiti da se ona ne osjeća krivom, jer ona to dete nije tražila. Bar tako je ona nama to sve predstavila. Ko želi da gleda priču o Stani, nek ide na YouTube, nek ukuca Happy posle ručka Stana. I odmah će vam izaći ta emisija i odgledajte. Znači, novinari su zvali odma, pa kroz pola sata, pa dok se ja bila u kolima prema kući, pa sutra dan, pa za 10 dana, pa za 15 dana. Novinari su napadali, jako mnogo tražili su Stanu. Ovo sada, kad sam ja na mitingu iznela profesora redovnog medicinskog fakulteta i njegovu ženu, dermatologa, lekara i advokata koji su učestvovali u uzimanju novca od Amerikanke, niko ni slova nije napisao ni objavio. Niko. Evo recimo, Slobodna Evropa je objavila jedan lep članak u kome piše majke nezadovoljne, majke imale protest, protest bio ovakav, nakav, zakon nije, ne valja, one kažu da ne valja i tako dalje. Sve je dobro, ali nigde se ne pominje ime čoveka koji je uzimao par. Nigde. Taj isti tekst je preuzeo N1. N1 je objavio. Isto slično. Nigde imena. Kurir se naravno i ne javlja. Znači, ni jedne novine, ni jedna televizija, sem ovih, da ne kažem, slobodnih internet, privatnih, malih televizija ili kanala, oni imaju tu slobodu da pričaju i pišu šta hoće. Ove velike, režimske ili sa državnom frekvencijom, nikom. Šta to znači? To znači da oni ne žele da diraju u osinje gnjezdo. Znači, može da dira Ana, može da dira vlada, možemo mi ludaci iz Bebi afere, oni neće. Oni će tražiti Stanu, običnu ženu, oni će pisati nešto drugo.
Ja želim ovaj puta da kažem da što se tiče slobodnih medija, toga u Srbiji nema. Ali ste videli sinoć šta je, odnosno juče šta je uradio Happy. Već ne ovaj put, već koliko puta sam bila i dovodila Marka i stjuardesu koja je pratila decu koja su odlazila za New York i dovodila sam Stanu kao svedoka i dovodila sam čovjeka iz Centra za socijalni rad kao svedoka i dovela na kraju krajeva sada ovu priču o usvajanju deteta iz Zvečanske i sve te emisije su prošle bez da je meni bilo ko od njih rekao reci ovo, nemoj reći ovo, reci ovo, nemoj reći ovo. Znači, ja sam rekla šta sam htjela. I svaki put se pitam, Bože, da li će me zvat sljedeći put? Dosta sam uznemirila javnost, dosta sam uznemirila ove, one. Da li će me zvat? Međutim, ta deca što rade popodne na toj emisiji, oni su divni. Ja svaki put njih pitam, imate li vi nekih problema? Da ne pravim ja vama neke probleme, ja se ne bi osjećala dobro da napravim deci probleme, ne daj Bože, da neko ostane bez posla ili tako nešto. Oni kažu, ne, Ana, mi radimo naš posao, a vi radite vaš. Tako da, želim da se zahvalim Happy televiziji i da kažem, ako se iko može nazvati slobodnim kanalom i slobodnim novinarstvom u ovoj zemlji, to je Happy televizija. Ovo ne znači da i drugi ne treba da to idu tim putem. Evo, recite sami, ne moram ja da kažem, recite sami, šta su oni uradili za Baby aferu? Sve što se zna o Baby aferu uradili su oni. I to je nepobitna činjenica. To ne moramo da budemo pristrasni da bi to zaključili. Strašno me pogađa zato što je ovo društvo, ne da me pogađa, mene ništa ne pogađa, ja to sve znam, nego me pogađa kad narod, običan narod ne vidi da je društvo okrenuto na traške. Naše društvo nije na nogama, nego stoji na glavi. Znači, naše društvo treba okrenuti na noge. Kako će se okrenuti na noge? Samo istinom i pričom. Imamo sada, ajde da kažem, pitanje zašto je ovo društvo toliko arogantno, inertno ili, da ne kažem, odvratno prema Baby aferi. Zašto? Zašto beže od nas? Zašto se boje? Zašto nama ne da podršku ni crkva, ni Srpska akademija nauka, ni viđeni ljudi, ni glumci, ni portali, ni tako dalje? Zašto? Zašto na gej paradu svi ministri, sva vlast, svi glumci ili već ko idu na čelo i ponose se što su došli na paradu ponosa, a na naš protest niko ne dolazi. Videli ste, bili ste, slikali, mi smo sami, potpuno sami. Znači, ovdje me je ponukalo da vam ovo pričam, ova izložba koja je otvorena, kažu, sutra dan povodom našeg protesta sa onim slikama dete lobanja sekira u glavi i tako neka satanističke neke slike. I ta, verovatno i to nije džabe posle našeg protesta. Ajde, ja budem malo u teoriji zavere, mada ne volim teorije zavere. Mislim da je naša stvarnost dovoljno ružna da ne treba izmišljati. Ta izložba beše tamo negdje Zemun, Beograd ili u Kapitaniji beše, jel? I upali su neki mladi ljudi i iscepali su to. I sad se oglašava Beograd na vodi, pa se oglašava ovaj portal, pa ova partija, pa ovaj, pa to osuđuju, to su nacisti, neonacisti, vaki su, naki su i tako dalje. I sad ja posle tako sedim i razmišljam, nama se nikad niko oglasio nije. Nikad niko. Kaže, povređeno je umetničko pravo na slobodu da možda slika šta hoće. Di je moje pravo? Di je moja parada? Di je moj život? Koga ste vi podržali, braćo moja i sestre, koga ste vi podržali u ovoj borbi? Nikad niko nije uputio pismo i napisao, stajemo uz vas, podržavamo vas. Znači, ovo društvo koje je pomodarsko, foliransko i lažljivo, se oglašava na neke nevažne stvari. A te su stvari zaista nevažne. Znate šta je umetnost? Umetnost u jednom društvu je nadogradnja. Znate šta znači društvo? Društvo ima svoju osnovu, to jest bazu, pa onda ima drugi, treći, peti sloj i na vrh sloja se nalazi umetnost.
Umotnost, ugostiteljstvo, turizam, u piramidi društva, to su vrhovi društva. Znači, da bi neko društvo bilo, društvo mora imati svoje temelje, svoj jezik, svoju kulturu, svoju istoriju, svoju tradiciju itd. I sad ti sve to preskačeš i pravo majke da rodi dete i da ga ima odrasta i pravo čoveka koji živi u Srbiji da usvoji dete koje je ostavljeno, a ne da ne dobije dete, nego da se dete proda u inostranstvo. Znači, sva naša prava su preskočena i prešli smo na umetničku slobodu. Pazi, umetnička sloboda je jako sada važna. Ja ne kažem da nije. Ja ne kažem da nije. Ali nemojte, prvo se javite na donju stepenicu, na temelje društva poremećene, pa onda branite te. To su feeling, to su finese jednog društva. Ja sam sama završila Akademiju primenjene umetnosti. Znači, imala sam običaj da kažem za prepodne imam ekonomski fakultet, a za postpodne imam umetnost. Uvijek je to postpodne, slobodno vreme, neki talenat i tako da. Bar ja tako mislim. To vam je isto kao kad dete nasledi pare, odnosno nasledi nešto od oca, neku njivu, nešto, ili dobije, ili nađe, ili bilo, znači pojave ti se neke pare u životu i ti mesto da kupiš plac i da rešiš svoje stambeno pitanje, ili da kupiš stan, ili da kupiš pola stana, a pola da digneš na kredit. Znači, ako si beskućnik, prve pare koje dođu, kažu rešavaj svoje životno pitanje. Ne, ti to preskočiš i odeš u grad, kupiš nove farmerke, kupiš televizor u boji, useliš se u privatan stan, seliš se od kuće do kuće ili uplatiš krstarenje. Ja sam imala jednu kolegicu što je sa mnom radila. Ona je nasledila, stanovala je u privatnom stanu i nasledila je kuću sa zemljom, ali kuća, u stvari pola velike kuće, ogromne kuće sa zemljom, i dosta zemlje od babi i dede, pošto su joj roditelji bili mrtvi, pa je od babi i dede seljaka, dobrih seljaka, ali je bio tu i ujak, pola je dobio ujak, pola je dobila ona. I ona se tu nešto ljutila na ujaka, sudila, drž ne da, i ujak je nju kao dobar domaćin isplatio. Nije joj dao ni kuću, ni zemlju, nego je pitao koliko ti misliš da to vrede od pare i se kupi šta hoćeš, ja ne dam da se imanje cepa. I ona je lepo uzela te pare, otišla s posla u prodavnicu da kupi cipele od krokodilske kože i tašno od krokodilske kože, koja je koštala, ne krokodilska, zmijska, a bit će krokodilska. Bi ima one jake ljuske na sebi, krokodilska će biti. To je koštalo više od naših plata onda. Znači, dala je jedno, dve plate za to i otišla je s mužem na more i kad se vratila, rekla je da je svaki dan dolazio taksi, da je vozi od kuće, od stana do plaže i to je trajalo to leto i malo tu zimu i do proleća ona nije imala više dinara. A kraj njenog života je bio da su je iz zadnjeg stana izbacili u sred zime i ona je raširila šator i tu je zimovala i molila i plakala, išla u opštinu i tražila. I ja joj svaki put rekla, a gde su ti one cipele od krokodilske kože? Šta bi sa tim cipelama? Imamo takvih priča dosta. Znači, imamo tih ručno čvorovanih tepiha i cipela od krokodilske kože. To su ti poremećaji iz sistema iz kog smo mi ispali. Jer mi smo mislili da će biti veća gospođa ako kupiš većeg krokodila. Jel? A u stvari smo bili veći krokodili. Kaže, nemoj vređati krokodile. Znači, umetnost treba da bude negovana u društvu, ali pre nego što dođeš, bato, do slike sa dečijom glavom i sekirom, seti se hiljade majki i očeva, sestara i braća, koje tako neko dete traže i plaše se da im nije neka sekira prošla kroz glavu. Da li imate obzira prema nekom pored sebe ili ćete glavinjati? Znači, ti ta gospoda koja se bore za umjetničkoj vrednosti, neka prvo pogledaju dom svoj anđele, pa onda neka idu u tom pravcu. Znači, morala sam da se javim zbog Slobode štampe. Ovaj video će se izvati Sloboda štampe u Srbiji. Niko nije Kuriru zabranio da ne piše o profesoru doktoru Dejanu Stefanoviću, koga smo mi sinoć spominjali na televiziji. Niko nije rekao ni Večernjim novostima, niko nije rekao
ni ostalim, ni politici, ni ostalim novinama i televizijama i radijama. Sami vi nećete o tome da pišete, jer ste se dodvoravate sistemu, jer sistem drži ključ vaših firmi i vaših života u svojim rukama, a to je kroz razne benefite i beneficije koje možete da uživate ako ste miljenici sistema, ako niste miljenici sistema, možda ćete morati i da zatvorite. Setite se kako je pokojni Slavko Ćuruvija na magarcu iz Crne Gore donosio novine da bi pisao ono što je želeo, kad su mu zabranili ovde i kad su mu zapalili štampariju. Kad su mu demolirali štampare. Sjetite se toga. Znači, vi ne želite te sukobe. Najbolje je praviti se kao da se ništa nije desilo, spustiti onu brnjicu ne samo na usta, nego i na oči i ne videti ništa i reći to je mana nešto spomenula i to je to. Zato vas molim sada, kad izađe ta emisija, mora da se usija internet. Jedina nada nam je internet, jedina nada da se vest raširi je protok informacija preko mreža i preko interneta. Povodom svega toga, naš plan odavno, znamo mi to, nije da ne znamo, naš plan je odavno postavljen, a to je da se bebi aferi mora prići sa spoljne strane. Znači, unutri nemamo od koga šta očekivati, niti rade sudovi, niti rade novinari, niti rade tužilaštvo, niti radi policija, niti rade institucije koje bi nas mogle malo podržati i podići tu priču. Znači, sada kad odradimo Švedsku, kad odradimo druge države, uvućemo i njih u problem, jer sva su ta deca tamo, što znači da i oni mora da reaguju, a oni kad budu reagovali, evo kao sada što smo uvukli i ovu stranu sa Američke, odatle smo i krenuli, pa ako se vama sviđa da se to kod vas tako dešava, pa nek vam se dešava. Jel? Tako da nećemo mi odustati, nismo mi tako glupi da ćemo, nećemo ni kukati ni jaukati, ali evo, otvaram vam oči i skrećem vam pažnju. Znači, šta je sloboda medija? Mediji se žale da nemaju slobodu. Ne, oni sami neće slobodu. Oni neće ni onu mrvu koju mogu. Ajde, ajde napišite članak o Dejanu Stefanoviću. Ajde, napišite pa ću onda reći da vas je neko cenzurisao i da ste imali problema. Ne, vi sami sebe cenzurisate. Vi to sad zovete autocenzura. Nije loš naziv, jeste baš ono autonomno, autotokno i autonomno i sam sebi. Ali što bi rekli Englezi self, ja ne znam engleski, ali eto po neku reč sam naučila od vas. Živi bili, ide to dobro.